Dobar dan, počinje još jedan Granjuz. Čoveče, nisam u pidžami, došla sam u šorcu i majici, si ti bolestan, šta ti je, vruće mi je. Za koji dan snimamo i izlazi, ja se nadam, za desetak dana. Devojke masovno šiju kod mene, dakle, poručuju se po meri, bilo kakav model, znači koji one zamisle, ja sam tu samo da pripomognem. Aleksandra Mladenović nastupala je na jednom beogradskom splavu i otkriva nam da uskoro izdaje novu pesmu. Da ja bez tebe više ne mogu, nebo je presudilo. Poznato je da je Aleksandra Mladenović pre korone bila najtraženija pevačica mlađe generacije. A koliko je interesovanje vladalo za njen prvi nastup u Beogradu, uverili smo se sami na licu mesta. Tako je opet Beograd. Jako sam srećna i radujem se. Ne krije da se uželela publike u prestonici i da je odavno preuzela titulu kraljice splavova od koleginice koje više nisu aktuelne. Tako je nastup na Kartelu večeras i jedva čekam da se družim sa publikom posle godinu dana. Uželela se i izlazaka publike, pića i druženja, što će u narednom periodu sigurno nadoknaditi na nastupima koji su zakazani do kraja leta unapred. Pa jesmo, svakako svi smo se uželeli i jedva čekam da stanem ispred svoje publike. Pošto je Beograd u pitanju, sigurno je za spremanje treba mnogo manje vremena, negoli kada ima nastupe širom regiona, pa zato može da dođe i ranije, da se uveri da je sve spremno i da opušteno odradi posao. Pa obzirom da mi je blizu Beograd i svakako da mi treba malo manje vremena. Dok većina pevača pakuje kofere i seli se u Crnu Goru kako bi radila i uživala, Mladenovićka će se bazirati na ovaj prostor ovde i vreme će provoditi u avionu ili u kolima. Verovatno će biti na jedan dan zato što mi je ono celo leto popunjeno i verovatno će biti jedan dan tamo, jedan dan Srbija, vamo, namo i svuda redom, ne znam gde sve imam zakazane nastupe. Samo sreće da se manje volimo, živela bih život kao Bog. Odavno je najavila novu pesmu i spot. Dokle su stigli sa tim projektom ili je možda sve to odloženo za jesen jer su nastupi popunili njen raspored? Pa stigli smo da uskoro snimam, ja svima kažem uskoro i onda je bila kiša, ono, padala stalno i prosto nismo bili u mogućnosti da snimimo, ali evo, za koji dan snimamo i izlazi, ja se nadam, za desetak dana. Držimo je za reč i čekamo 10 dana. A da vas sada podsjetimo kakvu atmosferu Aleksandra pravi na svojim nastupima i zašto je postala kraljica noćnog provoda. Goga Gačić, pored pevanja, obožava da šije haljine. Tako je počela da radi i za neke koleginice. Posetili smo Gogu Gačić i uverili se šta to ona radi, jer se po gradu uveliko priča da ima veliki izbor haljina za sve događaje, tako da sve devojke mogu da se doteraju kod nje. Pa ja ovo radim već pune 3 godine. Ali evo, s obzirom na to da je korona prošla, vreme je da se to obelodani, kako bih rekla, sa mojom dragom majkom, to je moja druga majka, Mira, ili ti Markova mama, kako bi to rekla, Mikicina supruga, Mikičina, kako god. Nas dve to radimo punom parom. Sada su mature, svadbe, sve je to nekako krenulo, u normalu se vratilo. Pevanje je njena ljubav, ali očigledno da se podjednako dobro snalazi i u dizajniranju haljina. Da li je sve ovo što vidimo i obukla? Koliko uživam u tome što pevam i što se bavim muzikom toliko godina unazad, toliko sada uživam u svemu ovome što vidiš sada ovde iza mene. Pronašla sam se prosto i u tom poslu i ne bih to ništa menjala. Nisam svaku haljinu obukla, nisam svaku haljinu nosila jer imam tu jako puno modela, pa više od pola koje sam tek sada odradila, dizajnirala i slično, poručivala. Tako da ne, imam i par haljina koje sam sada recimo nosila, evo je ovo ovde,
za specijal Zvezde Granda, evo ga, ona je isto novija, ali sam je oblačila. Ima tu par, pa onda recimo ova koju sam nosila za piće za mladiće, takođe za premijeru. Imam tu nekih par svojih koji su mi, da kažem, drage i koji imaju te neke moje uspomene koje vuku sa sobom. Ljulja se, Niš i Novi Sad, ljulja se, ceo Beograd. Ono što je najbitnije je da kod Goge ima za svakoga po nešto, jer uz haljinu idu i cipele, i torba, i nakit, a uz kupljenu jednu, druga haljina je gratis. Devojke masovno šiju kod mene, dakle poručuje se po meri, bilo kakav model, znači koji one zamisle, ja sam tu samo da pripomognem, da nešto dodamo, oduzmemo, jer ima recimo x situacija kada devojka poželi da ima recimo kao što je ova haljina, to smo sad isto radile za jednu devojku, evo je. Uz nju je želala moje satinske cipele na koje će imati istu ovu 3D čipku i na torbici takođe. Eto, da bude ukompletirana. Tako da sve zavisi po volji i po želji. Mi smo tu samo da ostvarimo ono što ne zamisli. A da su je mnoge koleginice poklonile svoje poverenje, to je poznato. A ona nam je otkrila da će se u finalu Zvezda Granda Ana Bekuta pojaviti u njenoj kreaciji. Ja nemam reči da opišem koliko mi je drago i koliko sam počastovana što sam, eto, baš ja, da kažemo, strana nje je izabrana da ispratim celu tu situaciju. Mi smo onako napravile jedan dogovor, ona je bila ovde kod nas, izabrala je haljinu koju smo nas dve, Mira i ja, radile, tako da je po njoj želala za njenu veličinu, što mi je takođe mnogo, mnogo, mnogo drago. Šijemo nešto, wow, jedno čekam da vidite. Većina modela mogu se naći na njenom Instagramu, ali uskoro ćete vidjeti i mnoge pevačice u njenim haljinama koje smo mi premijerno i snimili. Ćao Rao Haljine, Instagram profil. U direktu mi možete pisati ili na kontakt telefon koji sam već malo pre rekla. Što se tiče tog Instagrama, ja zaista nemam sve slikano, mi ne stižemo da slikamo, prvo zbog mog posla, zbog njenog, ovo nam je sve da kažem dodatna obaveza, imamo preko 500 modela, tako da je nemoguće ispratiti sve to i izreklamirati kako treba. Ali devojke koje dolaze, one znaju šta se ima, tako da Instagram profil Ćao Rao Haljine. Porodična firma Gačić, osim na estradnoj, sada žari i na modnoj sceni. A mnogo puta slušali smo priče o Goginoj svekrvi, pa je bio red i da je konačno upoznamo. Evo, samo da kažem da je ovo ta majka Mira čudotvorna od koje ja pričam sve ovo vreme, ali zaista jeste tako, koja mi pomaže i oko dece, koji je uvek tu za mene, kao i moj Mikica, naravno. Njega nikad ne mogu da izostavim, ali evo, nas dve radimo zajedno i majka, hvala ti na svoj podršci. I tebi. Mua! Najbolju snajku imamo na svijetu. Joj, ko mi kaže? Naravno, moj Marko uvek je tu da kupuje ofingere, stalke, sve što treba. U svakom trenutku, stvarno mi on, bez njega, mislim, tek ne znam šta bih. Ali stvarno smo svi ko jedni. Za sve, ali baš za sve. Marija Šerifović otkriva da li je nekada na snimanje Zvezdi Granda došla u pidžami. Nije mi prvi put da se zaledim kolen. Vrućina ne prija Mariji Šerifović, pa je poznato da je u nekoliko navrata na snimanje Zvezde Granda došla u pidžami, a i ova odevna kombinacija na njoj nama je zaličila na odeću za spavanje. Čoveče, nisam u pidžami, došla sam u šorcu i majici, si ti bolestan, šta ti je, vruće mi je. Uvek napraviš drugačije. A uvek, pa dobro, okej, sad sam došla jer mi je vruće. Voli da dobije komplimente za sve drugo, osim da je nazivaju trendseterkom i bez obzira koliko god da je njen stil oblačenja specifičan. Šta se me neki trendseter, majke? Ja sam sve, samo nisam to, ali ajde. Sećamo se početka sezone kada je imala kovrđavu kosu. Očigledno je ta frizura samo za određeni period u godini. Pa puštam i ja, pa na jesen opet. Ko te zna da bi ti sudio? Prema jednom istraživanju došlo se do zaključka da svaka osoba u svetu ima bar 6 svojih dublera. Kako Mari zvuči ova informacija? Ja sam gotovo sigurna da sigurno nema nikog, ko što sam ja, ali opet ako već tako kažu, bilo bi zanimljivo vidjeti to. Još ako zna da peva, to.
Idealna prilika da se neko pojavi i da Mariju zameni u stvarima koje najmanje voli u svom poslu. Pa dobro, to bi bilo okej, okay, ali u našem poslu je to jako teško zato što mi ipak moramo malo da otpevamo nešto. A to sa zadovoljstvom, ako ima neka osoba koja to može, neka se javi. Može, i za izjave pogotovo. Ali za blogove, odnosno vlogove, teško da može da pronađe zamenu, jer dogodovštine iz njenog života svima su zanimljive. Nikada ja neću biti to, to je samo naprosto šala i 100 puta sam već rekla. Kada postoji nešto interesantno, zanimljivo i zabavno i da mene ne mrzi da ponesem taj aparat i tu opremu, ja to snimim i u stvari na neki način i održavam kontakt sa ljudima, obzirom da sam zadnji put pevala pre 22 godine, lep način da se održava kontakt. Pitali smo je da li broj 11 u njenom slučaju ima neku posebnu simboliku, jer je poslednji koncert u Beogradu imala 11. marta prošle godine pre korone. Jeste, tačno, da. Nemoj da me, nestaj mi na muku, molim te. Nestaj mi na muku, više ne znam šta ću sa sobom. Sve što sam želela da pročitam, pročitala. Sve što sam trebala da odgledam, odgledala. Sve filmove, sve, više ne znam šta ću sa sobom, stvarno. Sad već finally mi nije zabavno. Ali tu su putovanja i to je ono na što Marija nikada nije štedela novac. Putovanja su uvek tu, putovanja su tu i to je jedini način na koji ja luftiram svoj mozak i slobodno mogu da kažem, za razliku od nekih drugih ljudi koji se bave istim poslom, oni troše novac na neke druge stvari, a ja zaista mogu da kažem da su putovanja glavni razlog zašto ja i na šta trošim novac. Jer, a sa druge strane, smatram da je daleko pametniji nego kupovanje nekih drugih stvari koje su daleko manje važne od uspomena koje se stvaraju prilikom tih putovanja, kad budem bila negde neka stara škrbava baba, da imam čega da se sećam. Koliko troši njen kućni ljubimac Hak? Pa boga mi, Hak troši isto ko neko dete od 3 godine. Taman to. Sve na svetu što postoji, sve sam tebi ja. Razmišljali o nekoj modnoj liniji koja bi mogla da ponese ime Hak? Ne razmišljam, iako su me pitali ljudi, međutim nikada ne bih to radila zato što vidim da veliki broj ljudi pravi nekakve dukseve, nekakve trenerke i meni to sve onako neka sinđa, razumeš, od materijala i nikada ne bih tako nešto radila, nego kada bi se ukazala prilika da zaista radim nešto kvalitetno što bi i ja ponela, jer sam ja 100% koton osoba, na sve ostalo imam alergije i šuge, dobijam odmah momentalno, onda bih to i možda i uradila. Eto, oni koji žele da ulože u novi biznis, Marija je otvorena za saradnju. Isteklo je vreme za Granjuz, ali vidimo se već sutra. Doviđenja.